U narednih 7 dana u 13 različitih gradova ekološke organizacije i aktivisti organizuju proteste protiv kopanja litijuma u Srbiji. Sutra će jedan od tih protesta biti i u Smederevu. Koji su najveći ekološki problemi u ovom gradu? To pitamo Nikolu Krstića iz organizacije Pokret Tvrđava. Nikola, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Eto, stop Rio Tintu, stop rafineriji, to piše na onim plakatima kojima pozivate ljude da dođu na proteste. Kako će izgledati današnji dan i današnje okupljanje? Počinje u 19 časova, ali tako? Tako je. Pa naš protest, kao što ste rekli, se zove stop Rio Tintu, stop rafineriji, jer smo mi povezali zapravo taj jedan talas nacionalnih protesta i nacionalnog problema koji se tiče kopanja litijuma sa jednim domaćim našim lokalnim problemom koji se tiče rafinerije nafte koje planiraju da grade Kinezi u Smederevu. Mi zaista nemamo luksus za još jednog zagađivača u našem gradu. Kao što znamo, imamo Železaru Smederevo koja nas već truje. I sada da neko gradi rafineriju, a da nas ne pita, to neće moći. Prosto mi smo rekli rafinerije neće biti. I ja bih morao da podsjetim da je još 2010. godine, za vreme one bivše vlasti, sproveden jedan referendum na temu rafinerije nafte i tada je bila aktuelna rafinerija i 72% ljudi je na lokalnom referendumu reklo ne. 14 godina nakon toga na volšeban način posle dolaska Xi Jinpinga vraća se ta tema u fokus i opet neko bi sada da je gradi, ali ovaj put je već potpisan i sporazum o izgradnji. Kad smo tražili da nam dostave taj sporazum, oni su rekli da odbijaju naš zahtev zato što je to poslovna tajna i mogu da naruše ekonomske interese Srbije. Pa ja pitam kako je to poslovna tajna, kako je moguće da država ima poslovnu tajnu i da se ponaša kao neka privatna firma koja radi za kineski interes. Evo, pre nego što dođemo do kineskih interesa, spomenuli ste da u Smederevu radi i Železara. Da li oni poštuju ekološke standarde? Kakva su vam tu iskustva? Pa mislim, kao što ste mogli da vidite i u medijima prethodnih godina, iskustva su jako loša i zagađenje traje već 7 godina konstantno. To ne znači da Železara nije i pre zagađivala. Međutim, nivoi tog zagađenja su veoma visoki od 2016. godine jer je i porasla proizvodnja, a tehnologija umeđu vremenu propala. Mi smo podneli, kao što je poznato, i krivične prijave protiv Železare. Međutim, krivične prijave su odbijene sa obrazloženjem da ne postoji jasna korelacija između zagađenja Železare i uticaja na zdravlje ljudi. Tako da je tu jasno da je jednostavno toj Železari dozvoljeno da krši zakon i ustav svaki dan ove zemlje i to trovanje je nekako legitimizovano time da, eto, s jedne s druge strane imamo profit, rast BDP-a. To je trenutno važnije od toga što je Smederevo, što je 4 puta skočila stopa boljih od raka u 10 godina poslije. Plan da se gradi rafinerija u Smederevu nije nov. Zašto se ranije odustalo i verujete li da je to i sada moguće iako je dogovor sa kineskom stranom postignut? Pa ne da je moguće, to će se desiti. Prosto mi znamo kako raspoloženje ljudi u Smederevu. Apsolutno je nemoguće sprovesti taj projekat rafinerije, ljudi to ne žele. Ako vam kažem da je plan da se gradi rafinerija 2 km od centra grada, to je kao kada bi vi živjeli u Knez Mihajlovoj, a neku vam rafineriju nafte na Slaviji napravi, na primjer. Poznato je da koliko god da je to nova tehnologija, svaka rafinerija nafte je prljava tehnologija i ona bi zagađivala i uticala negativno na zdravlje ljudi. Kao što sam rekao malo pre, to nije nova tema, tako da ona već postoji u diskursu u lokalnom u Smederevu. Samo što su se promenile uloge. Sad vrlo interesantna situacija. 2010. godine sadašnja gradonačelnica je bila u Demokratskoj stranci i ona je tada promovisala taj projekat rafinerije. Sada je ona u Srpskoj naprednoj stranci i opet ga promoviše, a tada nekad 2010. Srpska napredna stranka je bila opozicija i bila je protiv to. Tako da uloge su se promenile, ali je evidentno da kada je interes u pitanju, političari su vrlo spremni da guraju te projekte koji se tiču samo njihovih džepova, a ovamo na štetu praktično nas građana i naših zdravlja. I evo, ako sada oba projekta budu progurana, kako će onda po vama izgledati Smederevo ako dođe i Rio Tinto i ako se izgradi i rafinerija? Pa mislim, neće biti progurani. Zaista ne bih da uopšte zamišljam hipotezu ni o Rio Tinto ni o rafineriji, jer se to neće desiti. S jedne strane, što se tiče Rio Tinta, vi vidite da u Srbiji postoji toliki naboj protiv tog projekta, da postoji toliko jedinstvo, da na ulici vi imate
ljude koji su nacionalisti, građanisti, monarhisti, zvezdaši, partizanovci, nacionalisti. Znači, to je neverovatna jedna solidarnost i neverovatna sinergija se napravila gde su ljudi shvatili da koliko god da smo različiti, da je ovo iznad. Prosto ne treba dozvoliti, sada naravno režim pokušava na sve načine da razjedini tu energiju koja se stvorila, tako što će stavljati u prvi plan zapravo te podele i različitosti. Ali ja mislim da je kvalitet ovog protesta upravo u tome, u toj heterogenosti i u toj, kako bih rekao, različitoj ideološkoj komponenti sa koje pristupamo svi ovom protestu, jer jednostavno smonili smo sve u stranu i rekli smo ovaj je ovde pored mene nacionalista, a ovaj pored mene liberal, nema nikakve veze, zajedno smo ugroženi, jer Rio Tinto će uništiti prosto tu zapadnu Srbiju, devastirati jedan region i mi to nećemo dozvoliti. Tako da apsolutno ne želim da uopšte hipotetički ni zamišljam da bi ti projekti mogli da prođu, jer ti projekti neće proći. Vi to vidite u svakom gradu Srbije. Evo, večera smo mi u 19 časova na trgu u Smederevu. Ja pozivam i Beograđane, s obzirom da je Smederevo blizu, da večeras dođete da nas podržite, zato što tiče se svih nas, kao što ćemo mi doći 10. augusta da podržimo vas u vašem gradu, jer verujemo da će 10. augusta da bude veoma impozantan skup u Beogradu. Nikola, kažete da ovo neće proći, da ćete uspeti da zaustavite ovaj projekat, pa jel mislite da će protesti biti dovoljni da se uopšte ovaj projekat zaustavi i šta u slučaju ako ne budu? Pa mi imamo iskustvo iz 2021. godine, iz decembra, kada smo blokadima uspeli da zaustavimo taj projekat. Eto, sad 3 godine nakon toga se vraća sve u priču. Tako da imamo jedno pozitivno iskustvo i imamo razloga da verujemo da će ovi protesti takođe biti uspešni. Ako vidimo kako se vlast ponaša i kako reaguje na te proteste, jasno je da su oni u panici i da nemaju rešenje kako da ih zaustave. I po mom sudu mislim da će vrlo uskoro vlast morati da popusti i da stopira projekat Jadar. Opet kažem, tiče se nas kao građana, pre toga mi moramo da izađemo na ulicu masovno, da kažemo ne, da se odupremo i ako treba, ne samo mirno. Dakle, mi imamo pravo i po ustavu i po zakonu da branimo svoj život. Dakle, ako neko pokušava da nasilno vrši uticaj na naše zdravlje, mi imamo pravo i da se branimo. Da li su to neke radikalne akcije poput blokada ili nečega sličnog, to je u ovom momentu je to manje važno, ali režim mora da bude spreman na to da građani neće mirno posmatrati, nego da će se i tekako braniti na sve načine koje ima. Nikola, mnogo vam hvala na ovom uključenju i na svim ovim informacijama. Pratit ćemo i vaše večerašnje okupljanje i naredna. Hvala vam još jednom. Naš sagovornik je bio Nikola Krstić iz organizacije Pokret Tvrđava.